ko te voli, voli, ko te ne voli, nemoj da ga teraš da te voli, jer onda, a treba da pokaže mržnju prema tebi i to je okej. Okay. Šta? Nemoj da jedeš sa čovjekom kokice, ako on ima samo loknice. Kako hoće, kako on hoće, a kako ti hoćeš, ne može. Onda ću ja da teram kako ja hoću. I danju i noću. Lep je ovaj travaj, a niko neće da kaže nešto, dve reći. Svi ćute, evo žena ulazi u tramvaj, ćute, svi. Niko, ne kaže ni dobro jutro, ni dobar dan. Gdje si ti? Zovu, zovu, tako ste, tako ste. Evo ti si jedna žena koja je pričala sa mnom. Kako se znam? Ovi su svi nešto bez oni veze. Oni se ne znaju, ja. A kako, ti mene, ono, ali ti imaš dušu. Ko ima dušu, nisu svi kao ti. Ja snimam klipove, eto, šta ću malo da ono, iznesem svoj stav. Jer ko ima stav, on je čovjek sa stavom. A ja sam čovjek sa stavom, a bolje bi, i bolo bi kad bi bio sa nekom ženom plavom. Nije loša, a? Nije ti sad se ovo nešto složilo? Dobro, nije, nešto se tu umešalo. Pa sa pravom. Sa pravom, sa pravom. Žena mi žena prava, može plava. E, dobro, jesam dobro sad. Neću tebe da snimam, ovaj, zato, a? Ja, dobro. Ne, nego baš ti mi ono, baš ti me ulepšala si mi dan. Jer čovjek, čovjeku... Idem, idem, a mi je nešto hrana baš. A šta ćeš, život je takav. Bez veze. Baš ti... Idem i ja, idem i ja, idem i ja. Idem i ja. Obradovao si me. A nije uvijek tako? Nije. Kečin na neki nema 95. Idemo vam.